Prvu polovinu leta obeležile su jake vremenske nepogode u kojima je nekoliko građana povređeno, a veliki broj zgrada i automobila oštećen. Istraživali smo da li je tako nešto moguće preduprediti, odnosno ko je dužan da obavesti građane da se približava nevreme i kojim putem to treba da uradi. Da ulicama može da se pliva i da automobili nisu isto što i gliseri, uverili su se svi koje je nevreme prethodnih dana zatekla u Napolju. U Hidrometeorološkom zavodu kažu da su na vreme najavili da nam se približavaju kišni oblaci i da je na njihovom sajtu takozvani meteo alarm bio crven, odnosno pokazivao ozbiljne nepogode u skorom periodu. Tada se hitno daju i rane najave upozorenja. Kada se takođe putem SMS-a, telefona, mailova, faksova i naravno preko naše web prezentacije obaveštavaju svi nadležni organi, a prevashodno centri za osmatranje i obaveštavanje, ministarstvo i razne druge državne institucije. Da se spremaju oluje i ogroman pljusak dobio je i štab za vanredne situacije Beograda. Upozorenja građanima da bi im nevreme moglo da im ugrozi živote i imovinu objavljuju se na gradskoj televiziji Studio B, a u isto vreme se predupređuje moguća šteta. Sam intenzitet tih poplava je nemoguće predvideti. To ni meteorolozi ne mogu da predvide, tako da je u svakom slučaju upozorenje potrebno, obazrivost je potrebna, ali panika neka ili preduzimanje mera koje ne bi bilo u skladu sa aktuelnom situacijom su nepotrebne u takvim situacijama. I pored učestalih poplava, udara, groma i vetra koji obara drveće, građani ne razmišljaju o osiguranju života i imovine. Nisam, jer zato treba imati mogućnost. Ja mislim da je to pametno. Ali mi nemamo tu naviku, nismo ušli u taj trend. Ali mi nemamo šta da osiguramo života. Pošto nije nemoguće da se tokom leta desi još ovakvih nepogoda, najpametniji savjet je da vremensku prognozu slušate pažljivo i ne izlazite kada se pojave crni oblaci. Zvonko Ninkov, Fox televizija.